Nemaju vremena košarkaši Dunava i Starih Banovaca da uživaju u pobedama i dobrim rezultatima u drugoj muškoj ligi Srbije. Posle dobre igre i pobede u Belegišu protiv Vojvodine iz Novog Sada, Starobanovčani su se već okrenuli narednom protivniku, a to je Sloboda u Užicu. Trener Mita Raščević očekuje tešku utakmicu koja će se igrati u subotu, ali veruje u svoje izabranike i dobar rezultat u Užicu. Očekuje nas jedna ozbiljna utakmica, pripremamo se dobro. Marko Dugoš je počeo da trenira, tako da ja se nadam da će moći da nam pomogne u Užicu. Za sada ide sve po planu, treninzi su svakodnevni, tako da se nadam dobrom rezultatu u Užicu. Koliko poznajete ekipu Slobode? Pa poprilično, gledali smo neke njihove utakmice. To je jedna ekipa spoja mladosti i iskustva, dobra, kvalitetna, praktično oni imaju 4 pobjede i 3 poraza, jako teško gube na svom terenu, znači očekuje nas jedna dobra utakmica. Pored obaveza koje imaju u prvenstvu, košarkaše Dunava uskoro očekuje i nastup u drugom kolu Kupa Srbije. Žrebom koji je obavljen u prostorijama Košarkaškog saveza Srbije, odlučeno je da im rival bude FMP Železnik i tu u Belegišu. FMP je trenutno lider u prvoj košarkaškoj ligi Srbije, ali trener Raščević ističe da iako ima vremena do te utakmice, da će njegovi momci dati sve od sebe da načine iznenađenje. Reakcije su zanimljive. Praktično mi smo i voljeli i želeli da dobijemo jednu pravu, ozbiljnu ekipu i evo dobili smo najozbiljniju i najbolju ekipu koju smo mogli da dobijemo u tom žrebu. FMP je svakako veliki favorit, ali mi ćemo dati sve od sebe, pokušat ćemo da pokažemo ono najbolje što znamo i umemo i da sačuvamo, napravimo jedan dobar rezultat, nadamo se zašto da ne i nekoj pobedi. Kup utakmice sa FMP-om će se igrati u sredu, 2. decembra, u hali osnovne škole Vera Miščević u Belegišu.